ova tribina obuhvata sve đake četvrtih razreda srednjih škola i ima za cilj podizanje svesti o bezbednom ponašanju u saobraćaju. Na osnovu ličnog iskustva ljudi koji su doživjeli saobraćajnu nezgodu, hteli smo da podelimo te priče koje imaju za cilj koje treba da utiču na učvršćivanje pozitivnih i promenu negativnih stavova i ponašanja mladih ljudi u saobraćaju. Cilj ovakvih kampanja je da povećamo svest, znači pre svega kod mladih lica, budućih vozača, da budu bezbedniji u saobraćaju, da sigurnosni pojas koriste prvenstveno radi svoje bezbednosti i bezbednosti svojih najmilijih.